Beogradska škola Stari grad desetkovana je s nenastavnim osobljem. I šef računovodstva i bibliotekar rade pola radnog vremena, pa se posao sa javnim nabavkama gomila, a knjige učenicima izdaje ko stigne od profesora. I pedagog radi s 50% norme, psihologa nemaju. Imate problem sa roditeljima, sa decom koja žele da razgovaraju sa pedagogom. Pedagog nije tu taj dan. Vi morate da ih primite, da rešavate sukobe, bilo da su verbalni, bilo da su fizički. Znači, svi rade sve. Javnost ponuda i potražnja, odnosno obelodanjivanje lista viškova i potrebnih kadrova, mnogima je rešilo dugogodišnje probleme. Pa su pojedini profesori, posle više od deceniju rada sa po nekoliko časova nedeljno, dobili pun fond časova. Želeli smo zaista da se konačno pomogne tim ljudima. Primili smo 5 nastavnika sa liste zaposlenih koji nemaju punu normu i jednog sa liste tehnoloških viškova. Ipak ima i onih koji nisu te sreće, iako je zakon na njihovoj strani. Nerado o tome govore javno, plašeći se posledica. Moj problem je u tome što sam zaposlena na neodređeno vreme sa 50%, ali direktori i dalje na slobodnim radnim mestima drže osobe na određeno vreme zaposlene, a ne daju prioritet ljudima koji rade na neodređeno vreme da dopune svoju normu. Sindikati ukazuju na to da nisu usamljeni primjeri samovolje pojedinih direktora koji nezakonito rade na štetu zaposlenih, pa su profesori, nadomeštajući manjak časova, i dalje prinuđeni da putuju od škole do škole koje su daleko jedna od druge. Dok direktor nekih škola, mi smo poslali ministru da tih škola ima u Kruševcu, u Kraljevu, u Beogradu, ne bude razrešen, mi ne možemo da krenemo napred. Ono što mi očekujemo od resornog ministarstva jeste apsolutno smena direktora koji su radili van zakona. Ispravljanje tih nepravilnosti posao je centralne radne grupe u kojoj su predstavnici sindikata, školskih uprava i resornog ministarstva, a koja se, od kada je oformljena u avgustu, nikada nije sastala. Odgovor na to, kao i na sva ostala pitanja, sudeći po najavama nadležnih, možda bismo mogli da saznamo od naredne nedelje, uključujući i to koliko prosvetnih radnika odlazi u penziju i najzad imali i koliki je višak zaposlenih u sistemu.